Što se grada tiče, to je ona naša klasična priča. Vozila su izašla na teren, pročistili smo odmah, mislim, skoro sve pravce. 30 radnika je bilo na čišćenju trotoara, staza, jednog trga, drugog trga, i belog i crvenog. Naši ljudi su pročistili sve te, nazovimo ih, prolaze za pešake, dakle trotoari i trgove. Čini mi se da opet vlasnici radnji i građani ispred svojih kuća nisu počistili, tako da ima tih prekida u tom jednom čistom pravcu za kretanje, ali ja govorim o nama i drago mi je da mi uradimo svoj posao. Normalno da smo čistili one i te delove koji nam nisu zadati kroz program, nisu naše obaveze, ali eto, da bi moglo da se koliko toliko funkcioniše, mi smo i te neke trotoare i neke pravce čistili. Iskoristili smo oko 400 litara kalcijum hlorida, bilo je nešto i magnezijum hlorida na jednom i na drugom trgu. Ljudi su bili od ranog jutra, kažem, do 22 časa uveče, 10 uveče. Imali smo nekoliko smena, jedna grupa je radila, imali su mali odmor, vraćali su se opet, tako da se, eto, u nedelju, na neradni dan, ljudi angažovali, ja im na tome stvarno čestitam.